svi kažu. Je, pa, dobro ti kažu. Ham! Bosa sa nama, Bosa Nedeljković, ja mislim da nema koje ne zna. Bila je sa nama u prošloj sezoni, u programu Unošavimo zajedno. Znamo, Boso, svi da ti je cilj bio i da budeš naravno i lepša, ali i da dođeš do veštačke oplodnje. Ajde sad bolje ti u stvari kaži, pa da vidimo šta je dalje bilo. Pa jeste, bio mi je cilj da budem lepša, ali moj cilj je u stvari bio da se ostvarim kao majka. Pripremali smo se celo leto. Bila sam na hormonskoj terapiji, pila sam lekove. Od septembra smo krenuli sa injekcijama. Sve je proteklo super. U klinici su svi bili divni prema meni. E pa sad moram to da kažem, u klinici nije bilo koje, već specijalna ginekološka bolnica. Da, specijalna ginekološka bolnica Beograd. Profesor dr. Radulović. Da, to je bilo iznenađenje za našu Bosu. To što je bila uspešna u programu Unošavimo zajedno, onda je tako imala tu neku vrstu, eto, satisfakcije, još dodatne i nagrade. Tu je muž, dobar dan mužu. Dobar dan. Kako je mužu? Dobro je. Sad dobro. Dobro je, dobro. E sada, Boso, šta se među vremenu sve dešavalo, pa ćemo onda kasnije još da razgovaramo. Hajde, prvo da vidimo u prilogu. Lepo ti stoji plava kosta, inače. Hvala. Ja sam Bosiljka Stojnić, imam 33 godine, dolazim iz Vrčina. Nalazimo se u specijalnoj bolnici Beograd, vadimo jajne ćelije, pripremamo se za veštačku oplodnju. Unazad 10 godina sigurno pokušavamo već da se ostvarimo kao roditelji. Ja sam bila u programu Mršavimo zajedno u praktičnoj ženi. Specijalna bolnica Beograd, ne znam jeste li čuli za nju? Yes. Profesora doktora Slobodana Radulovića odlučila je da vam pokloni vantelesnu oplodnju. Osjećam se jako uzbuđeno. Danas smo videli proceduru vantelesne oplodnje. Znači, ono što obično pacijent ne može da vidi. Šta je bitno, koja je bitna poruka? Da je to jedna moderna, savremena, jednostavna metoda gde ne imate velike rizike za pacijenta. Kako si, Boso? Dobro. Kako si spavala? Fantastično, nikad bolje u životu. Kažu da je to sam čin očinstva, nešto nezamislivo. Ja to nisam proživeo, tako da ne znam. Nadam se da taj fenomenalan osjećaj. Došao je dan kada treba da se obavi transfer embriona, tačnije plod se ubacuje u matericu. Mislim da ćemo tri embriona da vratimo. Nekad se prime sva tri, nekad dva, nekad jedno, tako da ubacit ćemo tri, pa ako se prime sva tri, neka budu i trojke. Kvalitet je bio, embrion je bio odličan. Pet dana su bili van tela i dostigli su najveći stadion. Od ovog trenutka počinju dve nedelje iščekivanja rezultata. Ako rezultati budu negativni, normalno neće mi biti sve jedno, ali idemo opet. Nekako poslednje ova dva dana osjećam da je to to, da sam trudna. Baš osjećam, osjećam to drugo stanje. Znači ja ne verujem u ništa, dok se ne desi. Dobar dan. Dobar dan. Cvete mi. Kako ste? Ja sam odlično. Kako ste vas dvoje? Odlično.
Danas smo došli ovde da bi saznali rezultat da li je uspela veštačka oplodnja. Stigao je. Koga ljubim prvo? Koga ljubim prvo? Zdravo, ja sam imala poverenje, ja ću prvo. Ovo ne mogu da opišem, ovu sreću. Ovo mora da se doživi da bi neko osetio. Plaćaš, ali pozitivno. Što kažeš, da? Imat ćemo bebe. Čekaj, rekla si sad imat ćemo bebe? Da. Šta znači to? Pa sad vidjet ćemo da li će biti jedna, dve ili tri. Po Beti, pošto je visoka, može da se desi da su blizanci, ali 27. je zakazan ultrazvuk, pa ćemo da vidimo. A rekla si ja možda i... I trojke. Jaoj. Jesmo ja i ti rekli da idemo do bebe zajedno, kad sam došla u program. Jel tako bilo? Jel tako bilo? Jeste. I jesmo došli do bebe? Do jedne jesmo, a sad ćemo još do tri. Pa, dve, tri. Može da se desi. Može da se desi. Da. Šta kaže budući tata? Pa pazi ovako. On je u šoku. Prošle godine, odbijeni u državnoj bolnici, u istom danu pozvan iz praktične žene da je primljena program Šajmo zajedno. Nastupate vi, Bojana Ana. Prolazi taj period. Dobijemo na poklon vantelesno oplodnje. Dolazimo kod profesora Radulovića. Ponovo jedan period. I onda na kraju ova radosna vest. I onda... Jednom rečem, ne znaš gde se nalaziš, ali super, fenomenal. Možda dočekamo tih 9 meseci i onda šta god. Video si već kako izgledaju bebe dok su bile onako male. Da. Dok se nisu stavile nazad, ili tako? Vidjet ćemo dalje. I jel se pripremaš onako psihički? Ma ja sam psihički slab u odnosu na nju mnogo. Jel? Ma ona je mnogo jača. Čula sam da si tamo plakao još više. Jes. Pa svi se rasplakali, onda nisam teo da kvarim atmosferu koja je jada. Samo zbog toga, inače ti ne bi. Dođi, sedi ovde kod nas, šta si tamo seo. To je svoje žene i svoje dece. Da. E, tako. E, sada, ono što je lepo u stvari je što ti imaš želju i da uradiš još jedno lepo delo, pošto, evo reći samo o čemu se radi. Da. Pošto se, mislim, humanost pre svega, da. Ja sam dobila na poklon od vas. Prvo što sam smršala gratis, sve smo imali jelovnike i sve komplet. Onda sam dobila od vas, od produkcije, na poklon vantelesnu oplodnju. I ja sam se odlučila da, pošto sam imala 12 jajnih ćelija, od toga je 9 blastocističnih, to će objasniti doktorka stručnije, svi su bile oplođene. Ostalo sam donirala specijalnoj bolnici Beograd. Baš lepo tebe. Znači, ostavila si. Da, tri je meni ubačeno. Ostatak je donirano specijalno ginekološko bolnici Beograd. Baš lepo. To je bila moja želja, niko mi nije na to nagovorio, eto, jedno humano delo. Jeste, zato što, eto, i sama znaš kroz šta si prošla, pa želiš time, eto, da pomogneš onima koji možda nemaju mogućnost. Da, koji nemaju mogućnosti uopšte, recimo, da idu na vantelesnu, jer nemaju jajnike ili... Da, hvala ti, mnogo u ime budućih mama. Hvala vam. E, sada sa nama je doktorka Kažić iz specijalne ginekološke bolnice Beograd, koja ima još nešto za tebe, tako da, doktorka, izvolite. Nataša, stalno sprema neke iznenađenja. A, doktorka Kažić s nama. Poštovanje. O, doktorka, vi ste jedna vrlo moderna doktorka, moram da primetim. Hvala. Da, i vrlo mi se dopada frizura. Malo... van teme, ali eto, mi kao žene moramo da primetimo i takve stvari. Zato se zove emisija Praktično žene, ali da? Jel tako? Da. Da, znači... Savet u svakoj prilici. Ili imate vi vremena tamo u bolnici da se bavite malo i modom? Pa ja mislim da da. Da, da. Da, i da one od mene čuju, ja od njih čujem i tako. I tako. Jer mnogo interesantnije kad je onako opuštena atmosfera i kad se priča o svemu. Jel tako? Nego kad se striktno vežemo za
temu, odnosno za trudnoću, da. Onda je previše ozbiljno. I lakše dođe do rezultata ovakve kako je puštenije? Apsolutno da. Nekako mi lakše, mislim da me bolje prihvataju tako, jer sam ja njima interesantna. Da. Mislim da će biti i njoj. E sada, bit ćete i njoj. Zašto? Sad smo došli do tog trenutka. U stvari, šta bi to imate lepo? Pa, imam iznenađenje za ovaj divan par. Bolnica specijalna Beograd je odlučila da vam pokloni još nešto, a to je besplatno vođenje trudnoće. Šta vi hoćete mi se ovde? Ja nemam komentar. Ne. Hvala do neba. Znači... Sad ja ne sumnjam da ćete biti u pravim rukama, a evo čuli ste i vi dok ste bili tamo iza, a verovatno i znate u stvari, da su jajne ćelije ostavljene za neke buduće mame i buduće roditelje. Kažite nam šta biste poručili onima koji možda prolaze sada kroz neke teške trenutke, na koji način da ih ohrabrite da izguraju do kraja? Prvo, veliki je problem što čekaju. Stalno očekuju da se nešto desi. Osnovna stvar je da ako dvoje ljudi živi zajedno, imaju redovne seksualne odnose, 6 mjeseci se ništa ne dešava, da krenu već u priču, da se otkrije razlog, odnosno da se dijagnostikuje problem, da li ga imaju, da li ga nemaju, pa i ako ga nemaju, da vidimo šta ćemo dalje. I mnogi parovi u Srbiji izgube silno vreme lečići tako neke usputne stvari koje nisu toliko bitne i onda nam dođu sa više godina. Znači, ja bih sada opravila baš u ovoj emisiji, jer smo diskutovali skoro u bolnici o tome da bi i mlađe žene, tako oko 30 do 35 godina, ako nemaju mogućnost ili partnera ili imaju posao koji ne mogu da momentalno da ostave po strani, da zamrznu jajne ćelije za neka sledeća vremena, jer nam dolaze žene koje naravno imaju problem za trudnjivanje, koje imaju 45, 46 do 50 godina, kad je to već kasno. Kada više jajnih ćelija nema. I baš mi je drago što ste me to pitali, da sada to javno kažem, da jednostavno to apsolutno treba da se razmišlja na tu temu, da se ostave jajne ćelije, da posle nema nekog velikog problema. Da budu mirnije. Da budu mirnije. Da, životu, poslu, nalaženju partnera ili već šta. Da, a parovi da ne čekuju, da vantelesna oplodnja zaista danas maltene normalna stvar, o njoj se svugde piše, govori, da dođu, da čuju informacije iz prve ruke. Jer drugačije je to kad se preko nekoga dobije informacija, kada se putem... ne znam, novina, sajtova, to je sve drugačije. A i svako individualni slučaj, nisu isti. Da, ali kada se to kaže uživo, onda je to potpuno drugačije. Zato im savjetujem da dođu. Jasno, da. Hvala vam mnogo. Ono što je sledeće je da saznamo da li su dvojke ili trojke, a zatim i svi zajedno da dođete kod nas u studiju. Jedno čekam taj dan. Da. Natasa, samo nešto imam jedno iznenađenje za tebe. Ti za mene sada? Da, ja za tebe sada. Ti si nas spojila ovde u emisiji, nas dve. Mi smo večite drugarice. Ona je ovde sa mnom. A ja pitam gde je Brankica? Brankica. Ja pitam malo pre tjedan. Imamo jedno iznenađenje za tebe, nas dve. Gde se skrila? Ja je pitala malo pre gde je Brankica. Brankice! Gde si se? Ja sam malo pre pitala. Krijem se, znači, opet je plakala. Jesam. Opet sam se sva zarozala. Pa još jedan ću, Mirko, kako bez Brankice da prođe ovakav trenutak? Ali ovoga, zarozala sam se, moram da bosim. Ma naravno. Drugari. Vidno si crvena sva. Ovo je drugo stanje, pa zato. Mi smo trudne. I ti? Da. Isti dan! Druga klinika, ali isti dan. Isti dan! Ljudi, ali ovo moguće, stvarno da se dešava. Neverovatno. Ja ne znam, od ovoliko lepe energije koju ste nam sada doneli, ja znam da svrha ove emisije stvarno postoji. Jer šta ćete više od ovoga? Onda sva deca zajedno da nam dođe. Svi! Svi! Svi!